Republika Kosovska. И заостали режим Милошевича. Это режим Милошевича третьего тела. Још увек екзистира на подубљивању конфликта. Енде екзистон конфликт это звигове. И не признавање онога што је толико очигледно да је цел свет признан. Јо плани ми ја сете трите да се кет во тај капрво. Ми смо спремни да прекинемо ту лажну политику. Кет политиката рече. Да прихватимо реалност која на жалост настала због ратних сукоба. Так што имени реалитет од тоа како до на чатрупас. И спремни смо да заедничким снагама. Имаме гате со башку. Заедно со мои сарадницима. Баш по тоа теми. Преземемо и одговорност напредка. А маме просипа. Целог региона. Тан региони. Данас се нисмо састали републиканци Албаније, Србије и Косова. По ничијем наредењу и находжен. Па курс план димет распут, распрли обливин. И показали смо сваки понособ да смо озбиљни лидери и озбиљни фрагменти овог друштва. Дојте требам си ми да лидерт си чет, на кој се шли. На кој може наши граѓани да се ослонат. Да се чета тон бунт, баш по мојме не, да там бит баштете. Ја, као један поштен Србин, Оне ние си и Срб и Деша. И декларисан и противник Милошевичевог режима. И цекам че да декларам код режимите на Шовичет. Желим да се данас извинем у име веќински Србије која је нормална, интелектуална и миролјубива. Деше веќе што да не имат шумица с Србе. За озбилне... За озбилне катастрофалне грешке која е тадашна политика водила према Косово. И желим да граѓани Албанија, као и Косова, знају да огромна већина Србије зна де је грешка и не подржавају ову политику која је данас екзистира. Неко је требао да каже да је доста. И куша даште от твоје бол. И да се суочимо са овим што данас имам. И да то мириме меске пуно соочијек име. Србија мора да прати догађаје у региону. Србија па ће додук перепорција ситуата у регион. И Србија треба да иде једним путем приклучивања свих земаља региона, а то је приклучивање у НАТО. Србија па ће додук шуме баш у джет регион, па је на НАТО. Доста је било рата. Бог им је паслута. Доста је било сиромаштва. Бог им је пасен луѓе. И доста је прављења непријателја таму де га нема. Ер Бог им је бо армешатје куски скусаглаштва. Треба да се фокусирамо на оно што нас спаја. Дојто је фокусирамо на тази на башко. А не оно што нас растава. А јо ће на шпордава. Ја знам да ќу имати поново исто проблеме у Србији. Они ће прати проблеми на Србији. Као што сам имао кад сам прошле године се супростио Вучићу у Лондону. Сикам пас пара ни виде преком дејту Вучићет на Лондон. Али као један представник озбиљне политичке опозиције. Се не опозицијал и Синчер. И једног проверног републиканца. И републикан је ок. Сматрам да ово једини пут кој требамо да идем. Ме веќе беле ретња руга ће гјаце до Трвишу. Моје колеге у Албани. Колегите ми на Шибли. Као и моји колеги на Косову. Си колеги ми на Косову. Че имати едно отвореног и искренног сарадника. Да така не баш по тоа, то си чек, да ето ние. И од данас ќемо заедно радити на заедничким проблемима. Да присвали до поној баш, до баш поној башку. И од данас је Балкан добио једну озбилну политичку опцију. Присвали Балкан је кавани опцијом Шутофорд. Која ће бити гарант заедничке политике. Да се каже не баш понет политика. Мира, напредка и уважавање. Лажиме, еве, бирис.